Rističević, izvolite. Dame i gospodo, ta koruptivna bivša vlast. Zaboravio sam Borka Stefanovića. Ovaj što maše nekom košuljem. Kad su mene pred predsjedničke izbore početkom januara negde, iza Božića, posle jedne emisije gde sam ovako nastupao, ja tvrdim da će mene oni, ne daj Bože, da dođu nasilno na vlast, ono što prete streljanjem i vešanjem, kod mene neće biti dileme. Ima da me obese jedno 10 puta, a na streljanje će da čekaju kao pred kad se otvaru Deleze. Ima da čekaju svi da me streljaju po jednom. Evo, gospodin Martinović se nešto mršiti, to je bolno samo prvi put, tako da bolje da me zbog vernosti države streljaju nego da me zbog korupcije časte i zbog izdaje države da me časte. Bolje da me zbog vernosti države i streljaju tih nekoliko stotina puta. Dakle, oni to nama stalno obećavaju. Valjda svaka koruptivna vlast u njihovo vreme je gledala da se snađi kako zna i ume da se očuva korupcijom. Dakle, 127 poslanika i deo malo korupcije. Korupcije malo prema onom iz Sandžaka, kako se zvao. On se nešto malo buni, pa on je njemu malo novca, pa tako dalje. Vladalo se na 127. I zaboravim ja Borka Stefanovića. Mene su prebili početkom januara i onda su u dnevniku objavili kako smo novinar Sarapa, koji je tada bio novinar u studiju B, kako da kažem, naklonjen malo Đilasu, malo, dakle, naklonjen Đilasu, prebili su njega i mene posle emisije zato što sam vrcalo govorio o reketima Borisa Tadića. Naime, ja sam u toj emisiji rekao da je Boris Tadić i njegova ekipa da su vrhunski teniseri. Nemaju lopticu, ali često lupaju reket. Posle te emisije, odabrano društvo koje je malo pre toga poskidalo uniforme, dakle, je prebilo mene i Sarapa. Oni su iza toga objavili kako smo, eto, mi pod uticajem alkohola napali grupu mladića i nikada nismo znali ni saznali šta je ta grupa mladića bila, da li je to bila grupa iz Demokratske stranke, da li je to bila grupa pridružena Tadićevom obezbeđenju, nebitno. Predsjedničkog kandidata u demokratskom društvu prebiti nekoliko dana pred izbore, pred prvi izborni krug. Dakle, tu sam naravno govorio o Kosovu i o mogućim nagodbama koje je Boris Tadić, na kraju smo iz Wikileaksa, Depeša to i videli. Ali kad je neko lupio čvrgu, a ja se ne slažem sa nasiljem, niti sam zato da se bilo ko kažnjava nasilnim metodama, onda je Borko Stefanović veliki Đilasov levičar, ali takođe sklon leva ruka, desni džep, to ću i objasniti kako, onda je nastala prava uzbuna i navodno oni su sad u protestima počeli proteste od toga i došli su do belih čadora tamo u Pionirskom parku. Borko Stefanović nije bio borac protiv režima Slobodana Miloševića kao što sebe predstavlja. Nije bio ni Vuk Jeremić. To je naftaška porodica. To je porodica koja je krala i Slobodana Miloševića. Dakle, otac Vuka Jeremića je bio direktor Jugopetrola. I javno se priča da je njegova funkcija kod Borisa Tadića proistekla iz brze korupcije posle promena 5. oktobra. Gde je otac Vuka Jeremića, Miško Jeremić, na brzinu ponudio određene tentijeme gospodinu Tadiću i tako je Vuk Jeremić postao savjetnik za svašta. Kako je Boris Tadić kretao iz Ministarstva telekomunikacija u odbranu pa na mesto predsjednika, tako se za njim kretao i trak, ko za pužem, kad ide onaj mokar sluzav trak, tako je Vuk Jeremić išao za Borisom Tadićem, na koju funkciju ovaj, on se pridruži i tako su verovatno došli korupcijom koja je naftaške prirode. Ali kakve to veze ima sa Borkom Stefanovićem, velikim borcom, navodim otporašem, pa i onaj Saša Janković je ono gledao promene sa prozora jula, ali oni hoće da kažu da su bili veliki borci protiv Miloševića, o kome ja sad neću ništa da kažem, jer sve što sam imao da kažem, ja sam mu rekao dok je bio živ, a oni tek kad je postao pokojnik, kad više nije mogao da se brani. Vreme. I ovako, sačekajte.
Borko Stefanović je sin Vasilija Stefanovića, koji je bio jedan od direktora NIS-a, i zato je Borko Stefanović bio pregovarač sa Rusima i zato je NIS po meni otišao po niskoj ceni. Mi taj ugovor svakako nećemo dirati, ali takođe stric Borka Stefanovića je radio, bio Mirko Stefanović, bio visoko rangirani diplomata u režimu Slobodana Miloševića i zato oni nisu nikakvi borci protiv Miloševića bili. Oni su bili borci koji su puni svoj kapacitet koruptivni stekli tek kad je Milošević bio oboren, kad su se lično i personalno domogli i nafte i vlasti i spoljnih poslova. Hvala. Hvala. Na član